Sa mnom je danas Ana Marija Žujević. Dobrodošla. Ćao, bolje te našla. Si mi dobro, kako si? Odlično sam, moram priznati, stvarno sam dobro. Stvarno? Hoćeš mi kažeš što? Pazi, odlično sam, ali na dijeti sam. Znači, možeš sad onda da zamisliš kako mi je ono energija trenutno super. Što? Pa možda zato što je petak, zato što me čeka vikend, eto, ne znam. Ali dobro se osjećam, stvarno. To mi je drago, to je strava. Pre nego što krenemo uopšte sa dijetom, tvojim načinom života, malo pre si mi rekla da ustaješ svako jutro u 4. 45. Nekako bolje zvuči 4.45 nego 15.05. Da, ranije zvuči 4.45. Da. Svako jutro koliko već dugo? Pa sigurno jedno godine i po dana. Godine i po dana unazad. Možda čak i dve. Da. Kad legneš? Mislim da je to sad najveća misterija. Da. Pazi, trudim se da legnem do 10 sati, ali ono, već sam u 11 sati, ja u komi, da kažem, u velikom, dubokom snu. Razumem te potpuno. I kao kad sam bio mlađi, pre godinu i po dana, kad sam bio mlađi, kao nije mi bilo zamislivo da legnem pre 2, 2:30, kao to je bilo, znaš, sećam se, bilo je na B92, 2,5 muškarca, koji su počinjeli u 1:30. I ja kao znam, odgledam tu epizodu i oko 2 ja gasim televizor i kao spavam. Sve je stvar navike, kako potpuno, organizuješ da. Ceo život, mislim, ceo dan i sve. Hoću da pričam o tvojim navikama, ali ću ja pre nego što krenemo, ošte samo kažem, baviš se crossfitom, baviš se fitnessom, balkanski si šampion. Tako je, dobro. Dobro, vidiš? Ali sad se ti nastavi dalje, kako ide? Pa da krenem da ređem moje... Može, ajde prvo to pa ćemo onda se vratimo na početak. Važno mi je samo da napravimo uvod, da prosto ljudi koji su sad uključili da... ovo ću da čujem. Pa ajde ovako da kažem da sam 3 puta evropski prvak bila u Fitness Universu. To je jedna druga asocijacija koja se isto bavi fitnessom kojim sam trenutno, samo što su, da kažem, pravila malo drugačije. 3 puta sam osvojila to evropsko prvenstvo, nemam više pravo da učestvujem tamo i, da kažem, to je bio neki pokretač zašto sam trenutno u IBB-u. Također sam tamo i pro atlet, znači bukvalno sam dostigla svoj maksimum u jednoj asocijaciji koju sam mogla da dostignem. Krenula sam u IBB i evo sad se nastavljam prvak u balkanskom prvenstvu, evropsko sam ušla u finale, svetsko ove godine nadam se finalu i eto to je to. Wow. No, mnogo. Koliko godine imaš, znam da se dame ne pitaju, ali sada želim samo da se ljudi impresioniraju. Da, 29. Wow. Skoro 30. Svaki, 29. Brini se ono 45. Da. Što bi moja baba rekla, ušla si u 40. Ajde da prvo razjasnimo šta je crossfit, šta je fitness, koja je razlika, ajde prvo gledamo zašto, šta je motiv za tebe? Pa ja ne mogu ti kažem zašto, je nešto što stvarno volim od malena. Znači ja sam krenula na klasičan balet sa 3 godine, završila sam nižu baletsku školu, klasičan balet, posle toga sam prešla jazz i modern, iz toga gimnastika, znači nekako onako baš se nizalo gimnastika i da kažem zadržala sam se u tom fitnessu što je sklop svega. Od plesa, gimnastike, akrobatike, skokova, upora. Znači, stvarno, ono, jedan skup svega što sam do sada radila. I taj balet i taj ples, to mi je neka podloga za ovaj fitness kojim se sad bavim. A crossfit je, da kažem, nešto sa strane, da kažem, neki hardcore koji negde sam u sebi probudila. Ok, fitness je, sada kad si napravila taj uvod, kad si rekao kao balet, pa kao fitness, ja sam igrao 17 godina folklor, ali kao fitness nikada nije bila opcija, da. Naredna, ali kaži mi šta je tačno fitness? Fitness, kategorija u kojem se ja takmičim, to je fitness sa koreografijom, aj tako da nazovemo. Znači, ja plešem uz muziku, kostim, scenografiju, rekvizit, to je sada do koreografa šta će da izabere kako, i pokazujem za 90 sekundi sve svoje sposobnosti. Znači, od skokova, od upora, od akrobatike, od gimnastike, da sve to bude onako spojeno lepo, da to deluje, da je meni lako, da ja plešem, da ja zavodim na sceni, razumeš, znaš, mislim, možemo ono, pustiti neki svoj nastup
bilo tako nešto. E, možeš da mi pustiš pa ćemo sad? Da, sad. Kako ide? Dobro, da. Dobro. Znači, stvarno to treba da izgleda lepo, a opet ocenjuju svaki element. Znači, kako ga izvedeš, kako doskočiš, da li ima tvoju težinu. Znači, na primjer, zvezda obična, kad pričamo o zvezdi sa rukama, je jedna težina, zvezda bez ruku je druga težina, salto napred, treća težina i tako. Znači, sve se to... Možeš da uradiš salto napred? Kao iz mesta? 1, 2, koliko treba. Wow, wow. Imaš te snimke? Da, naravno. Imaš sve na Instagramu. Wow, strava. To sve kako vežbam, mislim. Da. Ja kažem, tu ima i mojih padova i svega, failova, ono, sad sam uspela, sad nisam. Čisto da ljudi vide i ceo taj progres kako da naučiš salto. Nije sad samo skočeš i okreneš se. Jeste, ali ja skočim u vis, pa kola na grudi, pa se rotiram. Stvarno, ono, sam nekako raščlanjena da ljudima bude jasno kao, svi hoće napraviti. Mogu ja da naučim salto? Polako, možeš. Okay, to je bilo moje sljedeće pitanje. Ništa, onda će doći jedno na trening pa ćemo te učiniti. E, dogovoreno, dogovoreno. Tamo ćemo da uradimo i vlog i sve. Okay, smo pokrili fitness onda. Da, izvini. To je rutina, znači izlazim koreografiju, a posle toga, naravno, izlazim u kupaćim kostime. Vidjela sam da si moju koleginicu Ivanu, pozdravljam je puno. Ona se takmiči u bikiniju, znači ona ima samo taj izlazak u kupaćim kostima. Ja, pored ovoga, imam i u kupaćim kostimu, ali malo se drugačije gleda cijela forma. Znači, mišići treba da budu malo jači, malo izrazitiji nego, na primjer, bikinice. Malo su onako mišićavije, da kažem, fitnessašica. A opet to bi trebalo da bude sve od ovih vežbica koje radimo, a ne da bude od bildovanja teretane. Ali naravno i teretana je ono, must have. Okej. Ajde sad crossfit, pa da napravim neku... Crossfit, da, moram da priznam moja velika strast. Je to nešto novo što se dogodilo? Pa nije novo. Ja odjednom čujem svi idu na crossfit. Da, nije novo, ali se u posljednje 2-3 godine... Kao mita kao... Poslednje 2-3 godine možda se baš pročulo crossfitu, da. Možda sam čak i ja dobro na tom da se pročule. Ja stvarno sam jedna od retkih devojaka koja je izašla na neko mnogo jače takmičenje na evropskom nivou. Znači, dugo sam bila u skilledu. Znači, skilled je, da kažem, taj neki početni nivo crossfita. I posle toga sam, moram priznam, prešla u elite. Elite žene su stvarno ono, najjače žene na svijetu, ako mi veruješ. Ali znači, bukvalno... imam čast sa najjačom ženom na svijetu. Ne, jedno ne na svijetu, ali u Srbiji možda. Dobro, da. Oj, do duše, ja sad u fitnessu skroz sam, da sam došla pre godinu dana, vjerovatno bi ovako sedela. Da, nevjerovatno što tijelo može sve da istrpi. Tako da, krenula sam se takmičim u crossfitu i stvarno sam baš bila onako uporna. Isto 4-45 ustajanje, jedan trening, posao, drugi trening. Za crossfit ti treba onako da raščlaniš tokom cijelog dana. Ne možeš ti sve u jednom treningu jer se tu radi tehnika, dizanje tegova i kondicija i neka gimnastika. Stvarno ti mnogo treba i sna, i ishrane, i treninga i onda ne možeš sve da staviš u jednu. Tako da sam se onako baš fokusirala na crossfit jedan svoj period svog života, da kažem. I možda sam se malo zasitila, ali, u stvari, ne mogu kažem zasitila jer čim završim sa fitness karijerom, imam plan da se vratim na crossfit. Okay. A odradim ja po neki vod ono, jednom nedeljno, da kažem. Dobro, ajde da krenemo sad o tome kako izgleda tvoja nedelja. Sada kad smo napravili smo otprilike, kao otprilike ja sad kažem, ali da pokrili smo fitness, pokrili smo crossfit, pokrili smo sve titule, šampione, sve ostalo što si uradila, šampione, bože, nagrade. Kaži mi, kako izgleda tvoja nedelja? Nedelja ko nedelja ili cijela nedelja? Pa ovako. Da, znači, da, cijela nedelja. Da. Nedelja ustanem. Ajde ovako da ti kažem. 4 težinska treninga, to je ono podobavezno. Kad kažem 4 težinska treninga, to je teretana i to su tegovi. 3, 4 do 5 kardija u toku nedelje, znači ja to rasporedim. Zavisi, kardio je 35-40 minuta, samo ono sedem, kućni bicikl, napolju šetnja, jogging, znači baš onako da kažem da se topim. Gimnastika, sigurno 2 puta nedeljno i ples. E sad, da ti kažem da treniram u Novom Sadu, da mi je trener iz Sarajeva, da sam ja u Beogradu, znači, ono, stvarno sam rastrgzana na sve strane, a opet i radim s klijentima. Šta je sad cilj, pošto je ovo nedelja koja je
ali tako, ovo sad pričaš, trenutni život, šta je sada cilj, osim svetskog koji si malo pre spomenula? Da, pa prvo ide Balkan. Problem sa, zbog korone jeste da, zato što su nam sva takmičenja koja su bila smeštena u prvom delu godine, pomerili za jesenu sezonu. Ta jesen sezona broji 4 jaka takmičenja i jedno, da kažem, 3-4 ono domaće koje se uvek održavaju. Tako da me očekuje ovako, u 3 meseca, balkansko, evropsko, svetsko, Arnold. Biće stvarno teško zato što treba očuvati formu, održati sve to, onako da ti energija bude tu super, ali ja se iskreno nadam što ono kako krene to balkansko da će to krenuti onako lepo i evropsko i svetsko i onda entuzijazam raste i raste. Tako. A kaži mi, ako sada izgleda ovako tvoj život, kako izgleda tvoj život pred samo takmičenje? Šta se onda... Pa nije, pred samo takmičenje možda čak bude i bolje, da kažem, mislim bolje, olabavi malo sa svim tim. Sad je period kada, ajde da se žargonski izrazim, gruvam snagu, znači imam dovoljan unos kalorija, da kažem, iako sam na nekoj dijeti, ali opet dovoljan unos kalorija da mogu da dižem velike težine, da radim neke nove elemente na gimnastici i to. A pred takmičenje sve to ide dole i možda se pojača kardio, dijeta je, ne želiš da znaš kakva. Znači, evo, tu je jedan koji je izgurao jedan dobar period mog života. Mislim, pripremljena za takmičenje. Tako da bude ono i klijente malo, da kažem, olabavim i onda se oporavljam. Zato što stvarno telu treba da bude... Da dobije tu svežinu. A to, ja sam sad krenula trčim, sad tebe slušam kao šta pričaš, ja kao istrčim 6 km, kao danas neću ništa trenirati, ni sutra, kao odmaram, i onda ti dođeš i ispričaš mi koliko 17 treninga u jednu dana, ja računam 7 dana i dalje, rekao da li nešto drugačije merimo, znaš? A drugačiji su mi treninzi, zapravo ti trčiš, ja ne trčim, ja stvarno imam brzi hod, na primjer, ili bajs hod. E pa to je razlika, da, u prilike tu smo sad. Šta pričaš? Ja imam brzi hod. Wow. Ok, sad mi je kao lakše. Kaži mi, sad dok si pričala, samo sam razmišljao kako se čuvaš od povreda. I s obzirom da se tvoje telo toliko izlaže treningu, naporima, pritisku, dodaj u sve to život koji ti se dešava, emocije, porodica, kako se spaješ? Sve je to neki ciklus, da kažem. Znači, nisam ja sad krenula sa, da ti kažeš, 17 treninga od danas, nego je moje tijelo pripremljeno za to. Od ishrane, gde je bila malo jača ishrana, preko jednog treninga, drugog, ja sam dodavala. Znači, nisam ja odmah krenula sa, na primjer, velikim kilažama. Ja krenem sa čučim 40, pa onda sledeće nedelje 50, pa 55, pa tako do 100, i tako dižemo. Znaš, nije sada ono da na bum. Takođe isto taj kardio, možda je bio u početku 2 puta nedeljno, pa posle 3 puta, pa 4. Adekvatna suplementacija, adekvatna ishrana i naravno što je najbitnije kod svih sportista san. Znači, stvarno, ja stvarno kvalitetno spavam. Ja kad zaspim u 11, ja se ne budim do 4:45. Ja sam ono kao top i stvarno lepo spavam. Niti sanjam nešto, niti se budim, grčeve noga. Ne, spavam. I popodne čak, ako ugrabim vremena, ono kao sat vremena imam, super, navijem sat na 45 minuta. Ja legam, bukvalno zaspim odmah, ono. I probudim se sveže. Strava. Kao da sam se naspavala 2-3 sata, spavala možda 20 minuta, pola sata. Sa sve više ljudi pričam o snovima i bio mi je recimo profesor u oktobru, novembru, tako nešto, gde smo pričali stvari o tome zašto se budimo umorni i kako da to, i mislim da, ja kao pre par godina uopšte nisam ni razmišljao o tome, sad su se pojavili neke knjige i tako dalje, i jako, jako važna tema. Idemo na kratku poruku sponzora i onda se vraćamo. Budi sebi važan. Dakle, razlika, ono o čemu smo stvari pričali, fitness, je zapravo šta tačno, ako to možeš da mi kažeš? Da, pa fitness je sve što ti, da kažem, diže puls. Znači, bilo koja fizička aktivnost, od vožnje bicikla, od pilatesa, aerobika, zumbe, pa sada, da ne brojem dalje, i teretane, i crossfit. Znači, sve, da kažem, što može da ti poboljša telu da se...
da kažem da trenira. Ako ne pričamo o mom fitnessu, kojim podrazumeva, tako se zove kategorija. Eto, da kažem, taj neki... Sad si spomenula Zumbu. Zumba je bila aktuelna pre nekih 5 godina, ja mislim. Nikad nisam bila na Zumbu. Stvarno? Veraš, nikad mi ja sam gledao, ovde kod nas, bar u Obrenovcu, su kao neki treninzi napolju bili i cure su uglavnom, ne sjećam se dalje, bili muškaraca na Zumbi. Ili idu muškarci na Zumbu? Idu sigurno. Ali moram da te prekinem, znači najbitnije u cijelom fitnessu jeste da to nije... kažem, neka destinacija, nego je to ceo način života. Znači, fitness jeste lifestyle. To bi trebalo da bude. Zato što ti bi trebalo tokom cijelog svog života da se baviš fizičkom aktivnošću. Veruj mi da sam... Da, zato što sam hteo da te pitam kao, ok, koji ti je kao krajnji cilj? Aha, znači, zapravo to je... To je način života, način života. Znači, kao što imamo, da kažem, ličnu higijenu, tako je i higijena sporta. Znači, kao što ti, da kažem, kupaš tvoje telo, tako moraš da odeš u tertanu ili bilo gde da izgradiš mišić. Znači, to je nešto što te prati tokom celog svog života, pa dokle možeš da se, da kažem, pokrećeš i okrećeš. Ali sad moram samo da se vratim, od kad imaš taj mindset, od kad imaš taj stav prema životu? Od malena. Ti si mi rekla da si od malena od balet i tako da je, to razumem, ali jer od malena tako usađeno da je to način života ili... Pa ne, vremenom stekneš te navike, da kažem, ali ja sam od malena imala taj takmičarski duh i onda samim tim nisam bila u tim grupicama za rekreativce i početnike, uvek su od mene tražili da se mnogo više posvetim tome, što sam do negde zahvalna svojim roditeljima, jer sam zbog njih, da kažem, i krenula na sve to i oni su me gurili, oni su me vozili i u Novi Sad i sve. Stvarno hvala im na tome, ali, da kažem, imam to u sebi, taj duh, i onda to drugačije kada si u toj nekoj takmičarskoj takmičarskoj grupi. Evo sad i u Tegetu postoje i takmičarske grupe koje su skroz drugačije nego, da kažem, rekreativci, ali opet grizeš, znači želiš da se dokažeš, želiš da, ali ne da se dokažeš drugim, želiš da se dokažeš sebi, da ti to možeš, da zacrtaš svoj neki cilj, da li je to da podigneš 100 kila, da istrčiš maraton, da osvojiš medalju na evropskom prvenstvu, kao što ja očekujem, ali neki cilj koji zacrtaš i težiš ka tome. I kad zacrtaš, osvojiš taj cilj, uvek ideš dalje, uvek imaš neke, da kažem, druge ciljeve. Možda ti sad ovo što želim da te pitam zvučati kao, šta? Ali prosto me zanima kako izdržavaš da, rekla si životni stil, ali kako izdržavaš kada, mislim, postoji druge oblasti u tvom životu? Nije samo sport, da me razumeš? Znaš zašto te ovo pitam? Zato što želim da ljudi koji ovo slušaju, oni nisu toliko fizički aktivni, da im ne bude, pa ona je od malena u tome, nego kako oni mogu isto da promene neke svoje navike? Da me razumeš što hoćete? Kako izdržavaš da, u svemu tome? Pa, znaš kako, ne možeš da napraviš baš paralelu sa mnom i sa drugim, zato što stvarno je ekstrem, znači ja stvarno živim taj život, sve mi je podređeno tome, ali ljudi sami po sebi, znaš što je problem kod naših ljudi, tek kada se razbole, oni traže jači imunitet, tek kad im... što kažeš, razbolje se. Znači, evo sad je korona i svi su kao, sad treba se gradi imunitet. Imunitet se gradi godinama unazad. Znači, tek onda kad izgradiš jak imunitet, korona, verujem da je mene, moram da priznam, zaobišla. No, sigurna sam u prisustvu bila i zaraženih i svih, ali, da kažem, kod sam u drvo nisam. Rekli smo da nema, sobom, ovo možeš, ovako. Zaobišla. Znači, stvarno, ne treba da se desi neka povreda da bi ti sad jačao svoje telo i ligamente i tetive i sve. Nego jednostavno, fizička aktivnost, lepše ćeš se osjećati, bolje ćeš izgledati, energija će ti biti druga. Ja kažem, svoje klijente, samo se natere da treniraš ujutru. Probaj 7 dana, 5 dana, vidjet ćeš kako će ceo tvoj dan biti drugačiji. Za tih 7 dana promenit će čitav život, jer ćeš ti nastaviti da treniraš dok god treniraš ujutru i sve će se promeniti. Da, sad kad ovo kažeš, da je meni recimo neko rekao pre godinu dana da treba da ustanem u 7 i da treniram, ja bih bio u fazonu, nemam snage u 7. A sada, evo, jutro sam trenirao u 7 i sada je 4 sata i ja nemam potrebu da legnem da spavam, ne osjećam se umorno i tako dalje, znaš.
Ali mislim da ljudi imaju kao neku vrstu predrasude da kao treniraću kad budem imao više vremena, kad budem imao više energije. A zapravo ti treba treniraš da bi dobio tako više energije. Tako je, tako je. E sad nećeš mi verovati, ljudi u 6-7 stvarno treniraju. Ja radim kardio ujutru na keju, nevjerovatno koliko je ljudi ima. Stvarno? Stvarno jako puno. Znači trče sa psima, stariji ljudi, onako ono, neki brzi hod, bicikli, roleri. 6-7 ujutru stvarno ima dosta ljudi. I to je stvarno za svaku pohvalu. Ovo je dobra poruka u stvari za svaku pohvalu. I to je, mislim, ja kažem, ja to radim godinama unazad, mislim da sad u posljednjih, da kažem, par mjeseci stvarno ima više ljudi. Onako, nekako živnulo je to, ono, budi se taj sportska grana naša. Ja nisam neki veliki ljubitelj trendova, ali mi se ovaj trend dopada i zato mi je drago da stvari sad širimo ovu priču i ovu poruku. Kaži mi, malo pre si spomenula dijete. I rekla si mi da si na dijeti do... Ceo život. Okej. Pa da, dijeta. Mislim, ajde sad da ne ulazimo u to šta je dijeta. Ajde da razbijemo to da je dijeta način ishrane, a ne specifičan način ishrane, kao koji traje 3 nedelje. Sad držim, tako je. Okay. Mislim, imaš sad različitih tih dijeta, ali da kažem, dijeta je nešto što će da tvom telu najviše prija, znači da kažem prija da ima dovoljno energije, a opet da se ne goji, znači da ne jedeš junk, da ne jedeš gluposti. Opet, da ne citiram kolegu Fore u balansu, ima i svega toga, ali nešto što ćeš stvarno da dobiješ, da imaš dovoljno unos kalorija, da imaš dovoljno energiju i da tvoje telo to ne skladišti tamo gde ne treba. Znači, da jedeš šta sme i koliko sme da se jede. Tvoj neki kao savjet za nekoga ko bi želeo da sazna šta sme, šta ne sme da jede, bi bio... Da se posavetuje sa stručnjakom, mislim da trenera, nutricionista, najbolje tako, on će da, ali znaš šta je moja neka, da kažem, teorija, on treba da razume to, ne da ti neko napiše šta treba da jedeš, doručak, ručak, večer, ti tako jedeš, zašto to jedeš, kako to jedeš, zato što uvek možeš, ti ne možeš da se ceo život tako hraniš, nego ćeš uvek doći u situaciju da zameniš neki obrok za nečim, ali da znaš koliko je to kalorija, da smanjiš možda večeru, da zameniš sa nekim obrokom. Znači, treba da razumeš to da bi uopšte mogao da se tako hraniš. Što mislim da je jako pametna stvar da se to uvede pored fizičke aktivnosti i u školama, kada deca idu ono svoje fizičko, da imaju malo čas i o ishrani, i o nekoj vrsti suplementacije, ali tako da kažemo, da oni znaju od malih nogu šta, kako jedu, šta jedu. Ono, imam devojčice koje treniraju kod mene, oni nemaju gde da kupe zdravu hranu, jer pored škole su pice, sandviči i pekare. I ona kaže, ja ne mogu da barim piletinu ili nosim sa sobom, deca se smeju i tako to. Znači da taj neki duh od malih nogu se gaji, pa onda kasnije samo idu korak sa tim. Da, ovo je baš zanimljivo sa što si rekla, da sad razmišljam kao stvarno, pored srednje škole i osnovne, ne možeš da kupiš ništa što je zdravo. Ništa. Mislim... A to je svuda kao, to nije usamljen primjer ili tako nešto. To je svuda u Srbiji. Da, za našu državu sam mislio, ali ja sam recimo gledao nešto, ne znam da si ti na to naišao, su u Americi to pokušavali da izbace nezdrave obroke koji su se kupovali u školama. I kao, razmišljao sam, wow, kao koja svest ti treba, a kod nas ono klinci idu, ja živim blizu osnovne škole, i klinci ono uvek idu sa čips, da, smoki i tako te stvarčice, jes. Zašto? Ili ono, pljeskavice jedu. Da, ali to su one pljeskavice koje su najjeftinije, znaš? Pekare su pune. Mislim, ja ne znam, kad sam posljednji put prošla pored pekare, ako mi veriš, to ne ušlo u pekare. Jel, ne smiješ da ješ burek? Pa i ne volim ga, iskreno. Ja, stvarno? Ja, stvarno, da. Okej. Okay. Stvarno ne volim burek. Ovaj podcast završavamo. Šalim se. O, a šta, kada, što se tiče tvoje ishrane, pošto zvuči kao da se ekstremno hraniš, kako to stvarno izgleda? Pa pazi ovako, ja imam na dnevnom nivou koliko kalorija smem da unesem, iz kojih izvora, masti, ugljenih hidrata i proteina, i time se vodim. Znači, ne mogu kažem da nisam gladna, ali stvarno sam ono siter, mnogo povrća uzimam. Povrće je vlaknasto i to te onako drži sitom i to ne brojim, ali brojim masti, brojim hidrate, brojim proteine i to je neki, da kažem, nivo koji mogu da funkcionišem i da držim bukvalno ceo život. Naravno, pred takmičenje to ide dosta, skatuje se, smanjuje se. U, da kažem, periodu kad nemam takmičenja, imam ja neki cheat meal, moram da priznam. Sad to su ono sladoled i pice i tako to. Ne mogu kažem da ja sam od krvi mesa. Ali kad imaš cilj, kad imaš nešto
Pogotovo, pošto sam prošle godine dosta stvari osvojila i znam kakav je to osjećaj. Ja ne mogu ti opišem osjećaj kad ja znam da ću ja pred binu da pojedem Nutelu ili nešto tako. Ono, stvarno ti to veća draž da pojedeš nego da sad svaki dan imaš to da jedeš. I onda imaš cilj, težiš ka tom cilju, kad ga osvojiš, ali ne može da zame, ma kakva čokolada, može pored mene svi da jede čokolade. Da, ali ti razumeš zašto. Znaš, mislim da većina ljudi, čak i oni koji imaju svest o tome, hrani se bolje, zdravije, nije nova informacija. Da. Ljudi znaju, ali ne rade to baš ono kao što si rekla, dok se ne razbole ili dok to ne postane jedina opcija. Ja znam baš dosta ljudi koji su imali strašne bolesti i koji su tada promenili apsolutno sve, ne samo zdrav ishranu, nego svoje navike, pušenje, ljudi ostaje pušenje, ono ceo život pričaju ne mogu ostaviti pušenje, saznaju da su bolesni i samo ostaje cigaru, nikad više ne pipnu. Pa pazi, ima ljudi koji mora da se nešto desi da bi promenili, a ima neki ljudi koji kaže pa čekaj, ja neću da doživim to, ajde da promenim. Zato i radimo ovo sada, ti i ja. Da. Znaš, da. Zato i pričamo, zato što ne treba da čekamo taj trenutak. Meni recimo zanimljivo, kada sam krenuo da snimam podcast, to je u avgustu 20. na primjer, izašla prva epizoda, snimili smo je 5.6. na primjer, ja sam tada prestao da pijem alkohol. Kao, nikad nisam bio neki sad kao, ja to kad kažem mojim drugarima, svi su pozvano kao, da brate, kao ti si prestao piješ alkohol, kao da si rekao ono, prestao sam skačen i spadao, kao, baš nisam nikada bio u tom fazonu, ali kao sam rekao, okej, više neću popiti ni kap alkohola, dok god radim podcast, zato što ne mogu da priuštim sebi da budem mamuran, ja se napijem od dva piva, ne mogu da priuštim sebi da me boli glava i stomak 3 dana, uopšte ne želim da razmišljam tako, i kao, okej, odustajem od ovoga i nijednog trenutka se nisam ono kao kolebao, kao wow, kao da li da popim bar čašicu. Ali samo zato što znam zašto to radim. Da, znaš zašto to radim. I isplatljivo ti je. Sigurno da si... Apsolutno. Benefiti su ogromni. Ali recimo to bi prvi put u životu da sam krenuo trenirom da skoro godinu dana bez nekih velikih pauza, kad kažem velikih pauza, duže od 2-3 nedelje da nisam otišao na trening ili trenirao. Znaš, kao potpuno sam posvetio život i sad kad mi ti ovo pričaš da radiš dugoročno i kao i dalje si tu, kao wow, okej, okay, izdržat ću, znaš. Ajde da krenemo crossfit treći put, krećemo ja tako kažem, ali mi je to toliko zanimljiva stvar, stvarno. Kaži mi za crossfit, za devojčice, za dečake, sve to isto, nije teže. Pazi, ti na dnevnom nivou dobiješ WOD, workout of day, znači trening svi rade isto. Današnji trening, ti, ja, uzrast, kategorija, spremni, nespremni, svi rade isto. E sada, postoji... Pričamo za crossfit u Tegetu ili gde, bilo gde. Bilo gde, znači. To je crossfit. Na današnji dan je jedan trening i svi koji dođu taj dan na trening imaju taj trening, to rade. E sada, naravno, prilagode se težine, za muškarce i žene nije isto, doduše u većim slučajima su jače žene, jače od muškaraca, šalim se, ali se, da kažem, skalira neko, ko ne može zgib, radi neku zamenu koja je uključena ista grupa mišića, koja simulira zgibove, ali ne radi, da kažem, zgibove. Tako da, svi rade isto, zapisuje se vreme, ili ponavljanje, ili broj krugova, sve, i onda se, da kažem, na neki način vidiš gde si, šta si u odnosu na neke druge. To je jako dobro određeno na globalnom nivou, na svetskom nivou, taj CrossFit Games, oni isto imaju dnevne, da kažem, vodove, i svi rade isto, jer ti sad možda da znaš, ako ti živiš u Kaliforniji, i ja živim ovde, i onda možda da znaš, aha, ja sam možda spremnija od neke devojke iz Kalifornije, jer isti trening radimo sa istim kilažama. Moramo mi da i onda postoje takmičenje da ti dođeš na takmičenje i radiš. Ali generalno, da kažem, svi rade sve isto. Mm-hmm. Gde se održavaju ta takmičenja sad kad pričaš? Pa imaš i kod nas po Srbiji, imaš i po Evropi, i po svetu, i u Americi, svuda imaš takmičenje. Sad zavisi i gde se prijaviš. I ne mogu svi, na primjer, da se prijave. Radi se kvalifikacije, pa ako prođeš te kvalifikacije, onda izađeš na... Kvalifikacije? Da. A kvalifikacije rade svi isto. A to su otprilike... Trening. Dobiješ trening, odradiš taj trening i prvih 20 sa najboljim vremenom su ušli na takmičenje, na primjer. Wow. Ali se radi jedno 5-6 nedelja, da kažem, ili 4-5 vodova, 4-5 nedelja. Koliko kod nas ima uopšte u Srbiji crossfitera? Crossfit boksova kao teretana? Koliko ljudi, mislim? Ima dosta. Ima. Ne znam sad koliko broje, mislim, samo u jednom klubu imaš preko 150-200 članova.
Čekaj, a i svi, svaki član, ja sad mogu se prijaviti za kvalifikacije, to te pitam. Da, aha. Da, bilo ko, ko, mislim, ko je spreman da kaže. Da, da, da. Da. Znaš, radi se i klubska takmičenja, radi se i regionalna takmičenja, radi se i državna, znači on stvarno ono, gledaš gde si u odnosu u klubu, u zemlji, u gradu, tako, znaš, ono zanimljivo. Sad, pošto si ti i u fitnessu, i u crossfitu. Pa, pazi ovako, ja sam bila i u fitnessu i u crossfitu, ali ja sam sad samo u fitnessu, jer upravo zbog toga što nisu iste vežbice, što su drugačije. Zato, to hoću da vidim, kako da. Je različito, kako ti utiče na grupe mišića, da, pa na to je, ishranu. Znači, kad sam ušla u reprezentaciju u fitnessu, u IFBB, ja sam morala da se odlučim samo za jedno, odnosno samo za fitness, zato što prvo moje telo ne bi moglo da podnese tu jačinu treninga. Pa sad si navjela samo ove treninge gdje sam ja kao... Drugo, mnogo su veće kilaže nego u fitnessu i onda se da kažem bilduju mišići koji meni ne trebaju za fitness. Mnogo mi je teže i gimnastici posle da radim i bilo šta. Tako da sam ja da kažem, crossfit stavila na jedan stand-by, odradim ja po neki laganiji trening. Upalim se cijela posle tog treninga, ništa mi ne bi, znači ono, radim za što volim, a posle kukam tri dana, je moguće da me sve boli. Stvarno uključuju se neki mišići koje u fitnessu nisu ono uključeni i ovaj i planiram stvarno kad završim tu takmičarsku kategoriju, to jest svoju sezonu, da se vratim kao master, pošto postoji kao 35, 40 plus i to, i mislim da će ja biti jako dobar master u stvari. Sigura sam da hoćeš, tako pričaš ovo sve, wow, stvarno. Kaži mi, sad kad si spomenula kao, aha, znači možeš i ti pored fitnessa da doživiš upale i tako dalje, kaži mi, za ljude koji sada razmišljaju o teretani, sada razmišljaju da krenu da se bave sportom i tako dalje, koliko je važno da zapravo se konsultuju sa nekim ko je stručan? Pa, jako je važno. Mislim, moj savjet je stvarno, posavetujte se, jer ako, pogotovo ako nikad niste bili bilo ko u teretani, to stvarno mogu da se povrede. Prvenstveno. A i generalno današnje vrijeme tako da dobiješ trenera, dobiješ plan, program, sve, ne moraš da razmišljaš šta sam jučer radila, da ću ovo, da pravilno izvodim vežbicu. Danas su stvarno i dobri treneri, dostupni treneri, to nije neki, da kažem, veliki luksus, naravno, zavisi koji trener pita, ja stvarno imam po teretanama dobrih trenera, znači nek se posavetuju, nek uzmu privatnog trenera, pa onda kasnije ako vide da im je to okej, da mogu sami, neko ono, nastave solo, ali trener je oban. Zato je crossfit dobar, zato što ti kad dođeš u crossfit imaš svog trenera, ti imaš trening, ti imaš šta se radi, kako se radi, objasni ti, iskoriguju ti tehniku, ne moraš da razmišljaš, dođem, šta ću danas da radim, koliko da podignem, da li ja mogu ovo da podignem, znaš, tu je trener koji će da te posavetuje. Koji te prati zapravo. Koji te prati. Ti kad radiš sa klijentima, kako to funkcioniš, ja imam ono te ispričati. Kad si kako radiš sa klijentima? Pazi, jako sam stroga, moram da priznam, zato što ja stvarno gledam njih kao da se takmiče. Tako sam, znači, ono, tako sam duho i ja stvarno maltretiram, da kažem, ali oni to vole, stvarno i sve pozdrav. Jesi jedinica ili... Jesam. Odakle taj takmičarski duh? Pa ne znam, viš ne znam. Znaš, kako sve vreme, čak i kad smo pričali, kad si jednu trenutku si rekla kao, nije bitno se takmičiš sa drugima i tri sekunde kasnije, ali možeš da se pratiš, možda si bolja od devojke iz Kalifornije, kao, wow! Kakav takmičarski, kao duh. Moraš imati taj mindset takmičarski ako si u tom, ako si takmičar, jer ono, moraš da grizeš. Nije ono, dođem na takmičenje, važno je učestvovati, nije važno pobediti. Da, moj odlazak na prijemni u srednju školu je bio važno je učestvovati, stvarno. Pazi, tako je bilo u početku, ali onda kad osvojiš neka prvenstva, evo ja sad, prošle godine sam osvojila balkansko prvenstvo, ja sad idem na balkansko samo pucam na prvo mesto. Jer bilo bi glupo da ja sad kažem, samo da uđem u finale, a prošle godine pobedala. Znači ja moram biti prva, jer su od mene očekuje da budem prva. Znaš, ja sad na evropskom prvenstvu stvarno imam veliku, da kažem, stres, zato što sam prošle godine ušla u finale. Ja ove godine moram ući jer moram biti bolja, nikako ne mogu biti gora. A šta će se dogoditi ako ne uđeš? Pa ne znam. Šta je najgore što može se dogoditi? To me zanima. Pa možda mogu da se razočaram u sebe, da nisam dala, ali, znaš, ono, ne verujem u to, jer stvarno sam dala i više nego prošle godine, stvarno sam, ono, u tome, u materiji, 100% sam dala sebe. A i naravno, ako... A je se dogodilo nekada, uvijek je to kad si trenirala, nemoj da misliš da sam nešto kao negativan, ali me samo zanima stvarno, da li se dogodio nekad neki pad i kako si rešila to? Pad? Da, u smislu kao da ciljala si na prvo, bila si treća, druga. Kako rešiš to sa sobom? Pa, znaš kako, ne mogu se setim baš da sam imam, mislim, pad na glavu sam imala kad mi kaš pade. Ne, šalim se. Pa ne znam, nikad nisam ono išla sa tim ciljem da moram da, evo sad idem sa ciljem da moram da uđem u finale, a mislim moram, ono, želim da uđem u finale,
ali ovaj, opet kažem, znam koliko radim i stvarno onoliko koliko radiš, to se vidi na sceni. Jer ja ne mogu da izađem, da budem super, da kažem, jo, pa super si, ovo je bolje od tebe. Po čemu je ona bolje? Tačno se zna po čemu, jer je uradila dvostruki salto, a ja jedan, onda je okej. Okay. Znači, znaš, takav je sport da... Merljiv. Da, znači meri se koliko čega si radi. I onda ja kad izađem, kad vidim, pa jeste, ona je bolja od mene, zato što je imala teže elemente, lakše odradila, ja sam možda pogrešila. Drugačije, znaš, oni ne gledaju kao, e, ova mi je lepša, ova mi nije lepša, pa kao neke subjektivno neko mišljenje. Ne, ovo je baš sport. Baš je sport. Tako da, ne bi se razočarala, stvarno se ne bi razočarala. Okej, okay, dobro. vidjet ćemo se posle takmičenja. dogovoreno. Dolaziš kaži... jednim peharom ovdje. Da, obavezno. Da. Imamo dogovor sada. I da pijemo iz pehara. Deal. Da se vratimo na tvoje devojke sa kojima, radiš samo sa devojkama? Ne, radim i sa devojkama, s muškarcima, ali više volim iskreno da radim sa devojkama, nekako mi je lakše sa njima. I ovaj, super, stvarno, svi klijenti moji su onako, imaju rezultate, vole to što radi, ja imam drugačiji princip treninga, baš onako funkcionalni trening. Znači nije klasična crtana, već je kao između crtane i crossfita. Znači nešto ono što ja radim na mojim treninzima, to dajem i svojim klijentima. Kad kažeš funkcionalni trening, hajde malo mi kao detaljnije kaži. Da, znači nije samo rad na mašinama, u teretani stegovima, nego su obuhvaćene sve vežbice. Od trčanja, skokova, sa bučicama, sa kettlebellima, znači kao neki poligon im zadam. I onda ona ide od, da kažem, rekvizita do rekvizita, radi za neko vrijeme, broj krugova. Jako slično, da kažem, crossfitu. Znači, funkcionalni trening. Ti si uvek tu, pratiš. Naravno, da. I od ishrane, od svega, dostupna sam. ja sam krenula da trčim pre možda mesec i po dana i to mi je, možda čak i više sada. Možda i dva. Imaš ti neki da istrčiš maraton, nešto? Ne znam. Imaš sad ove online maratone, si video? Ne. Da, online. Nemam, kao, došla sam do toga da sam istrčao 6 km i kao, to mi je, kao baš se umorim, znaš, nekih 35 minuta mi otprilike treba. Dobro, i druga rokači da je istrčao 12 i ja kao sada, on je u Chicago inače, i kao, kako istrčiš 12? Kao ja polako džogiram, ono, znaš, ja sad gledam, malo pratim vreme, mišla sam uza sat za trčanje, kao, znaš. E mi verujem da ja nikada nisam istrčao preko 10 km. I 10 km jednom trčala neki maraton koji sam zbog sponzorstva morala da istrčim, jedva su me natrčala, ali ja te dužinske, to 6 km, pa ne znam kad sam trčala. Znači, wow. To je... Ja sad kad pričaš, kao, da. Zašto? A, zašto? E, sad ću ti objasniti. Znači, ili voliš to, znači, voliš da trčiš, prijati, odgovarati, ili, naprimjer, kao ja, ne, samo istrčavanja, znači, neke deonice i to, sve zavisi šta tvom telu prija i šta tvom telu znači. Znači, meni da trčem 6 km, neću ništa postići. Ja tih 6 km, koliko kalorije potrošim, sve ću na bajs, izvozit ću bajs. Odradit ću jedan trening nogu, možda ću i više kalorije potrošiti. Znaš, ili ću istrčati 10 dužina brzo, uzbrdo, ja sam pokrila isto kalorije koliko si ti za... Dobro, ali ti si sad, vidiš kako je to zanimljivo, ti si iz to Google odmah videla, ja odem da trčim zato što me niko ništa ne pita dok trčim. Aha. I kao, potpuno sam miran i u šumi, recimo sad sam se tu prebacio i kao trčkaram, ono, priroda, nisam na uređajima. Mučio je to što bi se mučio? Pa, to ti kažem, bilo mi je mučenje do pre 2 mjeseca i kad mi neko kaže kao trčim, ja sam u pozonu ko te juri. To je moje pitanje, automatsko. Znaš kao, i kao idemo trčanje, ko te juri? Znaš, i onda sam kao, ne znam šta se, da sam pričao sa bratom ili tako nešto, to sam nešto da te pitam, ali kasnije ću, i kao, on kao, idemo da trčimo, i kao, ajde da probamo. I znaš, postalo mi zanimljivo, nas dvojica pomalo, sve više, kao, ja mogu da istrčim 3 km. Za mene je to bilo, ja igrao sam folklor 17 godina, i to su probe od 2 sata, ja mogu da odigram probu, ali da trčim 500 metara je potpuno, razumeš, potpuno drugačija priča. I onda je brat odustao zato što se nešto povredio, kič mu nevezano za trčanje i uglavnom kao ostati ja sam, wow. Dobro, i to, se, e, to se trenira. Znači, ne možeš ti sad da kažeš, e sad imam da istrčim maraton od, ne znam, 15, 20, 30, 40 km. Znači, ne, to se sve vežba i postoji trener koji će da ti objasni kako danas ćeš da radiš deonice, onda ćeš dužinski, pa i kreneš od 3, 4, 5 i opet dižeš s nedelju. Da, tako sam i ja krenuo, tako sam ja krenuo. Kao, baš mi za trčanje mi je nekako, ono, jedan potpuno novi svet, kao, baš mi je drugačije od bilo čega što sam radio. Kao kreneš
Kad sam imao dva... Ono, slušaš podcast kada... Ne mogu da slušam ništa. Nekad pustim kao... ja volim podcast Rich Roll. Ne znam da li si naišla, ali preporučujem vam zaista. Mnogo dobre goste dovodi. I kao krenem nekad da slušam, ali nekad mi treba stvarno da... Jer konstantno sam bombardovan informacijama sa svih strana. Da i onda kao samo mi treba da bude printor, tišina i da... Tako je. Tako da, te sam da pitam, jel jedeš uopšte pastu i testenine? Rekla si da unosiš... Da, imam ih nekada, ali ne jedem. Trenutno ne jedem. Ali da, mislim, zamenim... Te sam da ti poklonim pastu. Ali imam ko jede. Voliš pastu? Pasta Marco Polo, inače moj brat koji pravi domaću testeninu, domaću pastu, je najbolja pasta koju ste jeli, probali ikada u životu. Emir i ja smo putovali, ja sam putao sa folklorom dosta, obišao sam skoro cijelu Italiju. Nigde nisam jeo takvu pastu kao što on pravi. Potpuno fenomenalno, dobiješ Mitre na poklon, dobit ćeš i u tvoj epizod. Kaži mi, da privodimo polako kraju, razmišljao sam kako da se završi cijela priča. Volio bih da imamo neku sportsku poruku, iako smo dosta stvari prešli, objasnili, i kroz neki tvoj stav prema životu mogu da, prema sportu mogu da imam i neki tvoj stav prema životu i mogu da zaključim da nećeš lako odustati, da si... Borac, uporna. Tako je, ali da si kritičar, da možeš da kažeš, e, da sagledaš realnu sliku sebe i da ne napadaš sebe tek tako, nego da kažeš, wow, čekaj, nisam uradila to i to, ali ću sledeći put dati više, ili ćeš da kažeš, wow, dala sam sve od sebe i možeš da sagledaš celu sliku, što je odlika, nije učestalost, ako me razumeš, jer obično su ljudi kao kriv sam zbog sudije, kriv sam zbog ovog, a onda ti dođeš i kažeš kao, ne, okej, ako je on uradila dva, ja jedan, okej, znači ja sam uradila jedan. Sviđa mi se kako me analiziraš. Da, pa pratim te, rekao sam ti da će, zato što me zanima, sve što si postigla je rezultat, ti si rekla to na početku, da imaš navike, ali te navike ti upravljaš svojim umom. Mene zanima kako tvoj um funkcioniše. I zato sam kao dok si pričala, kao wow. Znaš, jer postoji jedna rečenica da kako radimo jednu stvar, tako radimo sve ostale stvari. Znaš, kako si u sportu, tako si u životu. Poslije ću ti reći nešto na to, nije za kamere. Okej. Ali kao stvarno, znaš, ti ne odustaješ, borac si. I želeo bi da, eto, za ljude koji su nevezano za sport, zato hoću ti kažem kao razmišljam da bude sportska poruka, ali stvari kao nevezano za sport. Pa eto, znači, nikad ne odustaj. Znači, i ako misliš, ono, i ako želiš da ustaje, potrudi se još malo. Znaš, ono, na Instagramu sam našla neku sliku kada kopa, znaš, ono, i hoće da odustane, odustane, a samo možda jedan, da kažem, zamah fali. Znači, nemojte odustati nikad, ono. Never give up. Jeste zvuči onako trash, ali stvarno je tako. Stvarno je tako u životu. Stvarno je tako. Baš. Hvala ti puno i vidimo se kad osvojiš sve one pehare o kojima smo pričali. Može. Ćao.